ti možeš da radiš i kažeš super, dođe vikend pa odmaram. Sa bebama nema vikenda. Mm. Nema vikenda, ja sam odgovorna doveka i zauvek za nečiju bezbednost i sigurnost. Ali zapravo imamo tri majke različite skroz i Ninu koja je u centru te priče i u jednom trenutku kad kaže sve to i tako, ali mene niko nije pitao kako sam ja. Nekada je stvarno važno za sve i na sve druge teme zastati i samo pre nego što osudimo nekoga da kažemo čekaj. Jureku Bože, kao Silvana. Desilo se tako nešto par dana pred snimanje, stvarno da sam osjetila, znam ko je i razumem je. Nemam problem sa scenama seksa, kada su na pravom mestu i kada su tu zato što treba da budu tu, apsolutno mislim da je to okej. Okay. Ko će da govori ako ne mi? Jer ako mi ćutimo i ne smemo da kažemo i kako se osjećamo i šta nam se ne sviđa i društveno i politički kako god ono što je neka obraćanje i onoga što osjećaš i što misliš da je dobro ili nije dobro, ko onda da kaže? Zdravo svima, nadam se da ste se udobno ušaškali ili da, eto, kao i većina ljudi koje sluša podcast, radite nešto drugo i da će vam to što radite biti bar malo lakše i lepše uz ovu epizodu podcasta. Ja sam Iva, vi pratite još jednu epizodu podcasta Tampon Zona, a imam veliko zadovoljstvo da je sa mnom za danas u studiju glumica Tamara Dragičević. Tamara, dobrodošla. Bolje te našla, Iva. Jako mi je drago da si tu. Eto, smišljale smo o čemu ćemo sve da pričamo, da. Volala bi da prođemo kroz neke tvoje stvarno velike i značajne uloge, ali i da pričamo malo o tome šta se dešava kada glumci i glumice progovore i van kamera i van scene. Ja sam spremala ovaj razgovor i poslala sam ti neka pitanja i jedva sam čekala pričam o svemu tome sa tobom, a onda se desilo to da imamo još jedan veliki povod i lep povod za razgovor i možda najbolje pođemo od toga jer je nešto najsvežije i da ga najavimo. To je jedna nova predstava koju spremaš u Ateljeu 212 i tekst za predstavu se zove Mama, je li tako? A predstava, ime predstave je? Predstava će se zvati Mama i mi smo stavili da neki podnaslov koji mislim da neće biti na repertoaru kada to je više nekako nama važno za sve naše mame. To je neki podnaslov i stvarno jeste za sve mame. I predstava i taj tekst. Morgan Malcolm je napisala jedan fenomenalan tekst za predstavu i ja sam se iznenadila kada sam shvatila da koliko se zapravo malo priča na tu temu. Ja sam baš i u nekoj od prošlih epizoda sa Jasnom Đuričić pričala smo o tome kako se majčinstvo i zapravo te uloge majke kod nas na filmu baš su dugo onako bile dosta jednolične i to je neka jedna perspektiva na koju smo navikli, neka srpska mama i negde i slične glumice glume, a majčinstvo je toliko zapravo kompleksna stvar, toliko se ne priča o mnogim nekim detaljima i perspektivama i meni je baš strašno da je 2023. godina i da tek sad negde progovaramo iskreno majčinstvu, ne samo na filmu u pozorištu, nego i ovako. Da, jeste, pa mislim da je negde razlog to što smo prvo to kao kroz generacije i nekako se ženama desi, niko te ne spremi na tu ulogu i šta te sve čeka i onda kada se nađeš u tome, mislim da ti bude možda i neprijatno ili kome sada reći ne osjećam se dobro ili loše sam ili meni ovo ne ide ili mislim da mi ne ide, a da je negde razlog uglavnom taj da se lako dobije etiketa loša majka, dobra majka. I onda je svaka žena, mislim, kaže bolje da ćutim i da se pravim da mi je dobro i da mi sve ide i da sam super, nego da mi neko kaže preko puta u razgovoru i to, ma kako, ma jo, to je ništa, ma daj, to ti je... Ili da pomisli da si loša majka u stvari. Jer zapravo mislim da se to što se desi nama ženama kada se nađemo u toj novonastaloj situaciji, takva promena svega i u našem telu i u životu i hormoni
I mi mislimo bolje da ćutim, ali zapravo stvarno je velika promjena. I stvarno, kako koja žena, naravno, to je sve na kraju individualno. Nekome prosto bude lakše, nekome, ali mislim da je baš u ovom komadu ima toliko divnog teksta i toliko nekih replika iz života. I sad, kad sam počela da radim na tom, na predstavi, pa već znam šta je u komadu, koliko kad pričam sa ženama, koliko se tog teksta izgovara privatno. Mislim, nevjerojatno, zato kažem koliko je to u stvari dobar komad. Da. Jer kad malo zakopaš sa nekim mamama ili drugaricama na tu temu, kako je u stvari, ja kažem, i to postoji u komadu. Pa ne znam, nešto pričamo, kažem, i o tome se priča. E sad, hoću da kažem da je u stvari ova predstava koju radimo i 16. decembra je premijera. 23. decembra je prva repriza, ja ću odmah da najavim jer mislim da je važna tema i ja se nadam da će biti veliko interesovanje, ne zbog predstave, predstava uvijek ima neki svoj život kada izađe premijera i na kraju to ide i preporuka od usta do usta i kako se predstava ispromoviše, ali ja stvarno mislim, ja bih voljela da većina žena koje su to prošle, koje se trenutno nalaze u sličnim situacijama, da dođu i mislim da će im nekako možda biti lakše i da će se osjećati bolje, da će reći, ma uf, nisam ni blizu ovoga što sam pogledala, znači da je moj problem manji ili kako god, ali nekako da se ta tema obradi tako da mislim da će svakako ženama, a i muškarcima, nije ovo, itekako nije samo predstava za posvećena mamama, ženama ili ženama koje jesu mame, nego za sve i zato je za sve naše mame. Jer mislim da onda ćemo razumemo i naše majke, iako nemamo svoju decu. Tako da je stvarno onako jedna složena priča. Da, mislim da je zapravo mnogo važno i u umetnosti, u kulturi pričati o ovoj temi, jer sve što smo negde vidjeli jeste taj jednodimenzionalni narativ, da, kako to treba da izgleda i onda i ti sama kad vidiš da iskačeš iz toga, misliš da nešto loše radiš, da je nešto do tebe, da samo ti prolaziš kroz to. Da. Ja znam da sam i ja sama mislila za neke stvari da su samo do mene i da se samo meni dešavaju i da ja nešto debelo ne radim kako treba. Ali onda, eto, sad ima i tih nekih kao grupa mamećih gde onda govoriš iskreno o tome i vidiš da nisi sam. S druge strane, ono što primećujem jeste da je prisutan i taj mom shaming, znaš, gde žene... Iako prolaze kroz nešto slično, ćute jer vide to kao neku određenu vrstu svoje greške, fejla. Pa da, to je ovo dovoljno. Bolje da ćutim i da se pravim da je sve super. Jer šta će biti ako kažem, ako vrisnem, šta će biti ako kažem ja nisam dobro? Ne gledaće me kao da sa mnom nešto nije okej. A onda, što ti kažeš, ne znamo da se u tom trenutku... nek bude 70% tih žena koje možda izgledaju super, kako se snalaze i kako im sve to ide od ruke, zapravo osjećaju slično. A i ako se osjećaš dobro, mislim, ako ti to majčinstvo i ta nova uloga ide fenomenalno, pa naravno da dođe dan kada ne možeš da gledaš nikoga, ni decu, ni muža, ni sebe i samo pomisliš kad bi me svi ostavili na miru. Ali kako? Da. I što kaže u ovom komadu, to je, evo, sada... kada sam ja sama i kada je taj sin u komadu koji ima 3 mjeseca, kada je on negde drugde, ja sam dežurna. To je 24 sata, 7 dana u nedelji. Sa svakim drugim poslom ti možeš da radiš i kažeš super, dođe vikend pa odmaram. Sa bebama nema vikenda. Nema vikenda, ja sam odgovorna doveka i zauvek za nečiju bezbednost i sigurnost. Ja sam čak čitala... I to je ono što mislim da... nekako i frustrira. Mislim, normalno. Jeste. Ti kažeš, čekaj, to je ono prvo kad se suočiš s time. Aha, znači ja više nikada nisam mirna. Da, ja sam čitala čak i u medicinskom smislu da postoji ta neka žlezda, sad sam zaboravila kako se zove, nešto almegida ili tako nešto, da se bukvalno upali to taj neki receptor za brigu kad dobiješ dete i ne gasi se više nikada. Da. Dakle, to je jedna konstantna briga kojom bivaš preplemljen i samo treba da sad naučiš da živiš sa njom. Ali ono što je zanimljivo, mislim da je jako važno da zapravo stavimo mame i njihovo osjećanje u fokus. Jer kad se beba rodi negde, prirodno je da svi budu upućeni ka toj bebi i da svi pitaju kako je beba i da li je ona dobro i da li ona napreduje. Yes. A retko se mami postavlja pitanje kako si. Da. Koje je jako važno. Tako je. I to je posvećen jedan deo u predstavi.
da, to sam htjela da kažem, predstava ne ide samo o tome, sad ćemo mi pričati kako se mame osjećaju. Predstava ima i takako jednu interesantnu radnju i ovaj niz događaja koja se, da, zapravo neki psihološki thriller. Šta se nadalje sad, ajde da ne otkrivam mnogo, ali stvarno interesantno i sa čime se ta Nina koju ja igram suočava, ta njena svekrva koja je ovaj, isto tako majka njenog muža. Vraćam se na sećanje i na ovaj, razgovore sa mojom majkom, tako da mi zapravo imamo tri majke i drugaricu Jackie, koja je neka druga strana, to je moja drugarica koja nema decu svoju, ali se isto tako bavi nekim poslom koji je vezan za tu neku psihologiju, kako bih rekla, ona se bavi tim mamama, kako se one osjećaju, da li se dobro nose. To je neki njen posao u komadu. Tako da ona koja nema svoju decu je tu kao moja drugarica koja je ovaj, neka kontrateža. Ovaj. Ali zapravo imamo tri majke, različite skroz, i Ninu koja je u centru te priče i u jednom trenutku kad kaže sve to i tako, ali mene niko nije pitao kako sam ja. Kao sudar se desio i kao svi su nastavili da se kreću i da žive života, ja sam samo stajala i, a možda se sudar i nije desio, možda je to samo bilo u mojoj glavi, ali kao ja sam, činilo se da je svima lakše, a da ja moram da nastavim kao normalno, da. Sad je ovo ništa, kao super si, ajde, kao niko me nije pitao kako sam stvarno ja i da li ja to mogu. I to je, mislim, negde to osnovno u suštini ova Nina u komadu našem je imala i tu možda nesreću da prosto je taj tip i da ima verovatno neku kao postporođajnu možda depresiju, nešto tog tipa. Znači ne desi se ni svim ženama u tom smislu takav ekstrem da se toliko loše osjećaju, a da neće to da podele sa nekim, da je onda i taj strah pojačan, aha, šta ako mi kažu da nisam dobra za dete, ako ja kažem da se ne osjećam dobro. Tako da, to su stvarno stvari o kojima se malo priča, a svim tim ženama koje nisu loše majke zbog toga, samo je njima teže i stvarno mislim da prođe onako baš neke teške momente. Da, još jedna stvar u kome, se s tim suoče. O čemu se ne priča je taj umor, i kad smo se dopisivale i pričale o komadu, ja sam tu jednu rečenicu zapamtila. Da. Koja kaže, ja nisam shvatala koliko je moguće biti umoran, a da se ne umre. Da, da. I ta rečenica me onako pogodila i shvatila sam koliko, na primjer, ajde, meni je, dosta sam to sve dobro podnela, da. I dobro mi je išlo i beba mi je bila dobra, da. Dosta zavisi od toga kako ti je dete i sve to, mislim, je povezano. Ovaj, ali se sećam tih razina umora koje nisam poznavala pre, jednostavno, da. A niko oko mene nije pričao, kao znala sam nećeš spavati, ali to nećeš spavati da. Je jako mala stvar. Ne možeš to da zamisliš koliko je to nećeš spavati. Da. Ja se isto sećam sa Stašom, sa prvim detetom, što kažeš, Lazar je posle stvarno bio drugačije, kao neka mirnija beba. Staša i ne tako prvo dete, ja se sećam da sam samo stvarno imala taj osjećaj. Aha, znači ja više nikada neću spavati, pritom volim da spavam i dugo sam spavala uvek i kao mala i kao na, on, kad sam krenula da radim, kad god mogu, mogu da spavam dugo. Odjednom sada ja pomišljam, znači ja neću više nikada spavati i jako sam umorna i kako sam o tome razmišljala, kako se ovo izdrži i preživi, čoveče, ovaj umor, kao kako je to priroda udesila da izdržimo. Da, da, ja isto ne mogu da verujem u koju sam se osobu na kraju pretvorila, jer ja sam bila baš spavalica. Da. I sad imala sam čak i onaj beauty nap, znaš, u toku dana volim ja da dremnem posle jedno pola sata. I od kad sam postala mama, nisam sposobna da dremam, više ne mogu. I kad imam prostora i legnem, ne mogu jednostavno da se smirim i da odmorim. Jeste, da. E, ali opet, mislim, sad i ova predstava i ova tema je naravno važna, s druge strane, kao kako se onda odlučimo i na drugo dete ili na treće, zato što zaista to jeste neka najveća ljubav i kao otkriješ da nešto može toliko da se voli i da je najlepša stvar, ali da je teško i da je ta vrsta odgovornosti. Ja se uvek setim moje kume koja je čuvala i Stašu i Lazara kad su bili mali, dolazila i sve može sama, i kad je dobila svoje dete, uf, kao ne spavam, ne mogu, ja kažem, ma daj bre, kumo, rekao, kako si sa njih dvoje sama bila, ma to je drugo, kao mislim, to je drugo, tvoji su, čuvam ih koliko treba, idem kući svojoj i spavam, ovo je sad ono, jeste, dovek. I posle malo i romantizuješ i zaboravljaš neke stvari, da. Znaš, i da.
Ali ja, na primjer, isto nisam, ja sam sebe iznenadila zapravo kako sam se dobro snašla, znaš, yes. Baš sam, jeste, sad dosta stvari ti dođe intuitivno i negde prirodno i stvarno da, ima da. I toga i neke da. Stvari koje kliknu, koje nisi očekivala da znaš uopšte, da. Niko te nije naučio, ali desa se. Da, tu ta linija između toga koliko ti je to lepo i koliko je teško i kao da ovo što, sve što je lepo potisne uvek yes. na kraju ovo što je teško i možda i zbog toga ti neće reći neke stvari žene koje su to već prošle i kao kako niko nije rekao da će biti ovako, kao da sam znala, isto govorim sada o tom komadu, kao ja mislim da ne bi bila sigurna da ovo mogu, ali kao niko nije rekao, svi ti kažu divno, najlepša stvar, a ovo kao... Da, jel tako tebi ne komad kao pomogao da je neke nove tu stvari otvoriš i da vidiš koje nisi možda sama preživela, ali jeste. Da vidiš poziciju nekih drugih žena. Možda. Jeste, da. I tekako da, zato što baš to što ti kažeš, ja sam, sad to verovatno isto zavisi kakav si ti tip i nekako kako kroz život gledaš. Ja imam to kad se nešto rešim i kad je neka nova uloga ili novo dešavanje, izbivanje u životu od tih krupnih i ozbiljnih stvari do ovih nekih manjih. Ako sam ja to rešila da sad idem u to i da mi se dešava, nekako se snalazim sa time ok i tako je i bilo. I stvarno mi je što kažeš, sam se ok snalazila. Bilo je noći, bilo je momenata kao što u komadu kad kaže razumem zašto ljudi tresu svoje bebe. I ti kao sad neko bi rekao, zato što kao jedan dan sam morala da ga stavim na sred kreveta i da odem. Razumem to sa trešenjem, kao toliko je teško znati šta im treba, ja sve radim. Povijam, mazim, nunam, on plače. Šta ti je bebo? I ja se sećam tog osjećaja kad sam pomislila, Bože, jer sam ja luda ili ne majka, kada ona vrišti i vrišti i ti sve radiš i ti si jako umoran i misliš da ćeš umreti i samo u jednom trenutku ti dođe da tu bebu stegneš i kao ona je kriva za sve tvoje i što ne spavaš, što si umoran i što ti je sve u tom trenutku i tako da je, ima... Mislim da je interesantno koliko mi sad nismo svesni da će se na neke delove teksta ljudi stvarno smejati, te žene, muškarci ili uopšte publika, jer prepoznaš i kažeš da, to je to. Jer ja sećam kad sam čitala, a kao neko ko nije prolazio nikakve paklove sada tu sa posporođajne, prepoznaš mnoga osjećanja i stvari, zapravo to je sve tu svima nama, samo koliko ko podnese stepen svega toga i kako se ko s time nosi i snalazi, ali da, što kažeš, apsolutno da sam razumela neke žene koje su prolazile mnogo veće probleme kad su postale mame. A možda nemaš s kim da podeliš to. Jeste, i mislim da je dosta prisutan kod nas taj strah od osude, znaš, ne samo kod majčinstva, ali tu mi se čini da je dosta naglašeno to, znaš, i taj neki takmičarska nota i da. Zapravo strah da te neko ne stavi sad na stup srama, umanji tvoj kvalitet majčinstva. Tako je, da, kao to. Ti nisi, to je nekako kad pogledaš kako se u stvari hvale, uvek hvališ svoju decu, šta si uradio, kako ti to znaš, jer to je stalno želja da će neko reći kako si super mama, jer to je negde kao najbolja titula, prava mama i tebi to ide i ti si genije mama. Ali sam htjela da kažem da je i vreme u kom živimo i te mreže, umreženosti, te socijalne mreže koje stalno ti gledaš neke lažne slike. Ok, možda je neko u datom trenutku da i srećan i divan i na prelepo mesto i lepo mu je i uživa, ali često su to samo fotografije. I onda fragmenti samo fragmenti, neki. Fragmenti, da, neki. Bez konteksta. I ljudi su skloni danas da zaključuju na osnovu toga. Kao pogledaj kako je njoj divno. Pogledaj kako su organizovane, kako piju kafe sa svojim bebama, kako... To nije samo za majčinstvo, to da. Je, mislim, problem danas sa... u tom pa sa tim, svetu da u kom rađuje, živimo. Znaš, taj neki, svojevrsna vrsta nekog terora sreće. Znaš, da, svi da. Su mnogo srećni, samo je tvoj život kad se uporedi sa svim tim slikama iz tuđeg tako života, je, nije da. Dovoljno vredan i nije dovoljno dobar. I onda ti to vidiš i kažeš, a pogledaj mene. Ja sa mrežastim gaćama i uloškom i tuferima. Da. Da, meni je, na primjer, za telo, to iako sam bila, znaš,
sigurna da sam ja jedna osvešćena žena na koju neće to da uopšte deluje i da me pipne. Ali sam, na primjer, to ugojila sam se nešto puno posle, mislim, nisam se ugojila, nego nisam uspela odmah da skinem svu kilažu. I sećam se da sam obsesivno gledala sve žene koje su se porodile kad i ja, od influencerki do ne znam koga, da vidim kako one sad izgledaju, koliko su kilo one smršale i kako su to, kako su već krenule u teretanu, ovo, ono. I sećam se da me to u jednom trenutku baš preplavilo. Da, da. I nemoćan si, iako si svestan da je to sve slika, da, utiče na tebe stvarno. A jeste, kao, aha, dobro, slika, ali čekaj, stvarno su... To i stvarno je u teretani, stvarno je u suštini ne mora biti tako, a i neke tako, ali zamisli ti koliko je to lakše bilo pre kada nisi imao nikakvu mogućnost da dođu do tebe tolika količina informacija i ko je kako se nosi i ko šta priča i ko je gde, ti imaš svoju priču, svoj život i eto, porediš možda sa nekim tvojim komšilukom i prijateljima oko tebe, pa ste uglavnom, obzirom da se družite u sličnim nekim, sličnih stavova i lepše, sporije, lakše, rasterećenije, toliko koliko se okej, dobili smo mnogo s tim napretkom jesmo, ali... interneta i svega što je danas aplikacija i društvenih mreža, ali mislim da smo toliko sebi zagorčali život i da mi koji smo svedoci živeli smo i bez svega toga i tako smo se družili, pa vidimo sad koliko nam otežava. Ja se stvarno pitam da te generacije koje rastu sa time, da ni ne znaju kako je pre bilo i da, da uopšte može da zamisle da je bilo bez svega toga. To je potpuno jedan drugi stil života, potpuno. Jeste, ali baš razmišljam, znaš, kako i vama, javnim ličnostima, ajde da pričamo samo o glumcima i glumicama, jer pre van društvenih mreža ti si imala svoju ulogu da glumiš, da budeš izložen u tom smislu, da, eventualno da gostuješ po medijima, daš neki intervju, a sad je profil svakog glumca svojevrsni medij gde publika očekuje od tebe, očekuje da vidi tvoj život, očekuje da vidi šta jedeš, kako živiš, kako se ti nosiš sa tim pritiskom? Jel osjećaš nekada moraš na društvene mreže da izbacuješ zato što negde publika to očekuje? Pa ne, ja izbacujem ono što stvarno ja želim da podelim i što mene u tom trenutku čini srećnom i nekako ja stvarno mislim da je na taj Instagram mrežu koju ja koristim, samo Instagram, negde jeste nešto što gde ne zatrpavamo ljude svojim problemima i zašto bi okačio nešto što ne izgleda lepo ili mislim, ja, meni prija da vidim nešto lepo, tako da ja ono što kačim je kao istinito, stvarno se desilo, nije laž, nije nameštaljka, nije podvaljivanje, jer ne bi se ja osjećala dobro, zaista sve što radim je nekako iskreno i posao kojim se bavim i život koji živim. Tako da ja kada se ne osjećam dobro i kada mi se smuči taj Instagram i da gledam druge i odjedno mi je sve nekako to lažno i bez veze i pomislim šta svi mi radimo, mene nema i ne kačim. Povučeš se. Kada mi prija i da vidim i kažem, jo, baš bi voljela sad, ja onda i delim, naravno da je uvek to češće kad su putovanja, jer si rasterećen i nekako sve tebi lepo, onda imaš potrebu da deliš to i sa ljudima i nekako koji te prate, publikom. Ali isto tako je sad to i negde i moj posao. Deo posla. Da, deo posla, jer taj Instagram jeste na sreću donositi neke poslove nove, ali ne mislim da treba, isto tako sam mišljenja da glumac mora da zadrži neku mističnost, tajanstvenost, da ne treba da deli sve kad je ustao i šta je pojeo i gde sad ide i ceo svoj dan, jer ipak to je, moj primaran posao je glumica i ja mislim da ta publika koja dolazi da me gleda u pozorištu, na filmu, na televiziji, mora da ima jednu ipak nepoznanicu, da im nije sve o meni jasno i da oni znaju, i kako onda da te zamisle u nečem drugom kad im toliko serviraš onoga što zapravo jesi, kao sad se budim ovako, a sad idem tamo i sad, tako da sad kad bi se neko time bavio, video bi da nikad nemam te neke ispovesti na Instagramu, vide gde pričam u kameru i objašnjavam. Mislim da se to kosi sa onim što je zapravo moj posao, a to je uloga, scena,
svetlo se ugasi, upali se pozornica i tu vam dajemo neku istinu te večeri u zavisnosti koji lik igramo. I onda ono što ja delim na tim mrežama je, jeste isto tako jedan osjećaj za to koja je tu sad mera. Da publici bude lepo da prati to i da imaš neki broj pratilaca zar posla i toga što se baviš tim Instagramom, a s druge strane da ostane nekako, da nije sve na tanjiru. Evo, ovo da, sam ja i ovo je moj život. Važno da dosta tu posećaju, znaš, da radiš stvari i da nešto tako je. Da ti neprijatno se skloniš i da osim... Apsolutno, i onda je sve okej, jer se nekako uvek osetim kad neko kači, eto, samo da bi ne zato što treba ili zato što je, ne znam, zbog logoritma ili ne znam čega i kao mislim, kao nebitno je. Kada je nešto prirodno i ide iz nekog osjećaja, onda je to i lepo. Da, sad ću da te vratim na još jednu od tvojih uloga, pošto smo malo pričale o osudi. Predstava koja je meni dosta stvari promenila u glavi je Ovi će biti drugačiji, po tekstu Staše Bajac, režiju, čini mi se, Đurđe Tešić. Jeste, tako, Đurđe, da. Grešim, da. Sećam se da mi je ona, na primjer, u toj osudi nekih drugih žena baš pomogla i dosta mi je probudila u učitavanju nekih osobina kod određenih žena i tako to. I sad eto, koliko već ima, koliko se ona, sad je izašao i druga ova predstava. Peta sezona, da, ja mislim. Peta sezona, da. Ima da i muška verzija, ova će biti ista. Da. Ali je Staša prvo pisala taj tekst za žensku verziju. Da, gde nas tri igramo te tri devojke koje su različite od nas tri, imaju različite živote i sad ja ne znam kako, kad god dajem intervju, ne znam ni kako bih nazvala njih. A da ih ne lupiš neku etiketu. A da ne lupim etiketu i da ne bude neka uvreda. Da. Ali to je prosto sad već jedan veliki broj žena koje imaju prenaglašeno sve. Mm. Plastična hirurgija, kose, nokti, o tome se i priča u predstavi. I meni je mnogo pomoglo, na primjer, da tu neku predrasudu koju imam da srušim i da ih razumem. I stvarno mislim da je uspeh te predstave u tome što smo ih mi branile, što nije nikakva osuda, apsolutno da, na kraju svako ko sedne pametan će reći, pa da čoveče, zašto? Kao ne mora da bude sve ono nasilje nad našim telom, da bi se nešto uspelo, da bi bio drugačiji, jer kad se okreneš, šta ćeš kad je 40 takvih istih ko ti? Kako ćeš ti onda da se izboriš? E onda ideš dalje, onda si agresivan, onda ti praviš skandale da bi od tih 100 koje izgledaju isto i ne razlikuješ ko je koja, isplivala jedna na površinu koja je boss i koja drži sve. Meni je super sve. Tu što se zapravo predstava bavi tim uzorcima. Zašto su te žene takve? Koliko ta internalizowana mizoginija, taj patrijarhat koji smo duboko uranjeni i već dugo živimo u njemu, kako nam brani da budemo te neke autentične osobe, nego tako postajemo neka vrsta, mislim, robota, tela, alata za postizanje nekog cilja, koliko je to i zato mislim da je baš razbuđujuće, jer ti objasni te uzroke, zašto? Apsolutno, da, to je... Koliko je tebi bilo izazovno da uđeš? Eto, rekla si da ti je to nešto što je potpuno različito od tebe. Jeste, i baš mi je bilo izazovno i čudno oslobađajuće. Jer mislim da nema ništa uzbudljivije za glumca nego kad ne dobije nešto tako da odigra, što nema dodirnih tačaka, a zapravo sve uvek ima neku dodirnu tačku sa nama. A to je polazna, da smo sve mi žene ranjive. I šta ćemo uraditi da bi nas neko primetio ili da bi se nekome dopale ili da bi se istakle, da bi bile drugačije. A opet, sad to je i negde neke sudbine različite, svako ima neki svoj put i neku svoju sudbinu. I šta su nam otac, majka, šta su nasljeđa koje nosimo, iz kojih smo socijalnih pozicija krenuli, čemu težimo.
I onda mi je bilo stvarno uzbudljivo da se svim time bavimo, a opet imaš taj tekst, ja se sećam kako mi to, ovaj, ko što pričamo o majkama, zaborave od porođaja pa svega teškog što je bilo, tako i glumci imaju tu, ovaj, ja mislim, neku usađenu moć, da koliko god ti bude teško na probama i kad je sjajna ekipa i reditelji, divno se družimo, ali težak je komad, kao što je bilo, ovaj, u slučaju ovaj će biti drugačiji, jer to je jedan linearan prozni tekst gde je Staša sjajno napisala, ali to su negde monolozi, ne znaš da li su dijalozi, koja kad govori, to se prepliće, tri ozbiljna karaktera i sad smo mi od toga morale da napravimo predstavu. I stvarno se sećam da smo onako u pojedinim momentima baš bile u problemu, kao kako ćemo, gde su one, gde se sve ovo dešava, jesu ovde, ne, jer su one u sobi, jesu one u klubu, jer ovo WC je klub. Ma, mislim da kao, jer imamo uvek potrebu i reditelji i mi da to negde smestimo. Na kraju smo shvatile, nije važno, neće ni publici biti važno, mi o tome pričamo, pa se to polako pretvara u prostor koji je zajednički naš i, ovaj, i publike, ali je stvarno važna ta tema i sećam se da smo brzo, da, kako sam rekla, da, kako ih razumem. Mm. I nekako mi ih je i žao. Mm. I volim ih. Mm. I kao i Staša je, kada je pisala to, pratila neke od tog tipa devojaka, ne znam sad sa kim, baš ono, bukvalno njihov dan od ujutru do uveče. I sećam se kako je ona imala neko poštovanje, kao to je teško, one stvarno idu i to je frizura, nokti, toliko je posvećeno tome i svaki sekund i u to se ulaže, mislim, to je kao ovo, da. Da, mislim da nam je pokazala, znaš, koliko je lako osuditi, izvređati neko da. Na prvu loptu, da. Ono kad vidiš da nešto nije, da ti nisi to nešto i da se ti ne slažeš sa nečim, a i mislim da smo postali vrlo skloni tim površnim osudama. Jesmo, da. To da, vidiš da. I po komentarima sad, koji su mnogo češće, ono, uvek neko napiše pre nešto negativno nego pozitivno. Ma da, pa. I uvek zaključujemo te neke negativne stvari, osuđujemo i naročito, eto, ja i sad kad pričam sa ženama, kao ovde tema su i ženska prava i žensko oslobađanje, ali često se desi to, jel, što je mene žena u životu zeznula ili što, da. Ne znam, ali mislim da je sve to ti uzroci, da je mnogo važno da njih rasvestimo zašto je neko ovakav ili onakav i onda i prihvatimo. Da, da razumemo i da prihvatiš različitosti, da je prosto svako ima neke svoje motive i želje, a i mislim te... A i dolazimo iz drugačijih pozicija, a, mislim da. Da je to mnogo važno, da. To što si rekla. Tako je, zato što i u toj predstavi krene sa tim atakom gde ja govorim Ani Mandić koja igra tu Ivanu, lik Ivane, gde govorim da ti vidim nokte, kosa mora duže, mora, grudi moraju da stoje uspravno i kad ubiš na glavi, rep visoko, znači ti vidim kosa da golica guzove, da ovo bude ovako, sve je atak, ali onda... Brzo posle toga dolazi moj monolog gde govorim o to svojoj majci koja je živela sama sa mnom i s bratom, gde je skupljala pare da ja izađem u Beograd da nekoga upoznam, seljakala nas je, mislila je samo da stigne u Beograd pa će se snaći, znači zamisli tu polaznu tačku i to detinjstvo gde je neka tvoja majka samo želela da ti stigneš u Beograd i da, pošto se ona nije, da se ti snađeš i da se snađeš i da dođeš i da uspeš i da uspeš i napravo ti si primećen, neko ti je ponudio da će da ti sredi ovo, da ćeš i krećeš u to. I tebi je ta ponuda i to svetlo na kraju tunela i ideš ka tome. E sad, dobro, razumem i da ljudi nekada ne razmišljaju o svemu tome, nisam ni ja dok nisam morala da igram Mirelu pa da se bavim tim komadom i, i tim likom, ali nekada je stvarno važno za sve i na sve druge teme zastati i samo pre nego što osudimo nekoga da kažemo čekaj, prvo da stavimo sebe u tu situaciju i u tu poziciju i kako bismo mi odreagovali, šta bi radili. Dok ne kažemo tako olako, ma daj molim te, ja to ne bih nikad, sram je bilo ili bože sačuvaj, užas, grozno, polako, ne znam.
Koliko ti je tu znači rad sa Anom Mandić i treća glumica, uvek zaboravim njeno ime? Milica Janevski. Da. Koliko ste se vas tri tu zbližile, s obzirom da je to priča o jednom ženskom iskustvu, da, ženska priča, koliko ste, slušala sam tvoj Anin podcast, zapravo mm-hmm. Atelje ima super podcast sad, da, i baš je zanimljivo, da, yes, što izbacuje ove razgovore o predstavama, yes, i tu mi je vaš, taj razgovor baš bio zanimljiv i videlo se da ste zajedno prolazile kroz taj proces upoznavanja likova. Pa da, da, sa Anom se ja sad družim, mogu reći da smo jedna od najboljih drugarica. Tu smo u ateljeu već par godina, koliko više ne znam da smo obe. I radile smo na dosta predstava i jedna od njih je i ta, će biti drugačiji. Tako da je divno kad se razumemo prvo nas dve i kad mi delimo neke slične stavove i poglede na život, i onda kada glumice kao i Milica, isto tako se ona i Ana znaju dugo, Milica i ja smo se upoznale kroz rad na toj predstavi, i Đurđa isto, koja je jedna divna rediteljka i jedna nežna žena, ali sa jednom energijom jake žene, i ona je potpuno dijametralno suprotna od svih, nema nijednu, kada pogledate dodirnu tačku sa tim likovima, kako smo sve četiri imale želju da i zavolele te naše likove. Da, to sam čula u tom podcastu, da ste, da, da ste ih na kraju zavolele, pa i to, da, mi je baš bilo divno. Još jedna od predstava koju sam htela pomenemo je Revolt. Mm-hmm. I baš sam ti malo pre rekla kako sam primetila da Atelje, eto, u glavnom pozorištu imaju jednu predstavu koja se bavi nekim ženskim pitanjem, a ovde se zaređalo nekoliko, da, predstava, i eto i ti već imaš nekoliko uloga u predstavama koje preispituju te rodne uloge zapravo. Revolt, znači, ja mogu da kažem da sam feminiski. Možeš, evo, sad ću badge da ti dam. Daj mi badge, mislim, to su tri predstave, a ja se uopšte nisam. Ja jesam feminiski. Da, ja se šalim zato što je baš ta predstava Revolt se na taj način poigrala. Šalim, jest. Da, sa tim pitanjem šta je feminizam i ko je feminiskinja ili feminista i da li je iko. I meni je, na primjer, kroz rad na Revoltu bilo interesantno kako isto tako olako žene više imaju potrebu da se predstave kao neka prava žena, feminiskinje, koje ne, ovo muškarac ne sme. A, na primjer, znam da u svojoj kući ne primenjuju pola ili ništa od tih stvari. Tako da je to sad pitanje u redu. Super je ta težnja, ja sam verovatno jedna od tih, samo što zato nisam glasnogovornik, imam svoje stavove, apsolutno sam uvek na strani žena, i kad god je nešto, prvo polazimo od nas žena i kažem, dobro, to je tako, imamo svoje želje, potrebe, i nije laka pozicija danas ni malo, i hvala Bogu da se stvari, čini mi se, menjaju. S druge strane, smo isto tako sebi i otežale život sa svim što smo želele i dobile i uzele na sebe, i radimo, a šta, ništa manje ne radimo sve ono što su radile naše bake i prabake i što im je bilo negde primaran posao. Mislim, da se razumemo, ja obožavam što imam svoj posao i što radim stvari koje volim i što mogu sve što mogu, i muškarci, to mi je itekako važno, i uvijek bi se za to borila, ali zaista kada malo razmislim, mislim da je nekada, ne znam, možda i nije, ali da je bilo lakše, ili bar da su imale više vremena, ne znam. Mislim, ja imam neke dane da bi stigla sve što sam zacrtala i što želim, a želim i da budem tu majka koja je prisutna i koja uzima, vodi decu, sa njima je, i idemo na sve rođendane i na aktivnosti, i ja i vodim u vrtić, i ja uzimam iz vrtića. Mislim, sve to radi Petar, ne kažem, ovo nije u kontekstu samo ja, uloga, nego ja, da, to želim da budem prisutna i da ja to vidim, zato što želim da znam svoju decu i njihove želje i potrebe, ali isto tako obožavam svoj posao i želim i da radim i da idem, igram predstave i radim i nove izazove, i mislim, nekad je stvarno nepodnošljivo, znaš, i stvarno treba da prepozna negde, i da, malo je kapitalizam kao otišao, da stvarno nemamo vremena ni za šta više.
pritom istraživanja koje stvarno pokazuje taj neplaćeni kućni rad i dalje kod nas je na ženama teret najveći pada na njih. Da. Mislim, vidimo i ovo sad i sa porodinskim, sa preduzetnicama, šta se dešava. Da. I strašno. Baš je teško, a pod broj jedan je neplaćeni rad domaćic. To je posao. Ozbiljan posao. Ja se sećam i to uopšte ne krijem i ja govorim kao savjet nekome ko osjeća i može to da uradi. Moja deca su bila jako mala kada sam se ja vraćala u pozorište da igram predstave. Ne zato što sam morala ili mene neko u pozorištu rekao da ću da izgubim posao ili zato što sam želela to za sebe da uradim. Mm. Meni je to bilo potrebno. Mm. Da imam ta 2, 3 sata, 4, koliko god tada da sama sa sobom radim svoj posao i koliko toliko ne mislim ni o čemu i vratim se srećna. Mm. Jer sam uradila nešto za sebe. Mm. A da mi je neko rekao ne možeš nigde, sedi tu i radi sad samo ovo, ja bi bila nervozna, nezadovoljna i to ne bi bilo dobro ni za koga. Mm. Ni za decu, ni za mene, ni za celu porodicu. Ali zato je važno da postoji neka paleta izbora, znaš, da ti možeš to isto, mislim, ima, kod nas je totalni tabu da ti očevi uzimaju porodisko, to tek skoro da. Čak i može, da ako si preduzetnica, sad valjda mogu i tate. Mogu, i ja mislim da je ovako. U cijeloj zemlji tipa, ne znam, 150 tata to uzela, što je stvarno smešna brojka. Yes. A znam da u nekim zemljama čak možeš i podeljeno da uzmeš, što je, mislim, stvarno u redu i važno je da tu negde budu uključena oba roditelja, ako su prisutna, naravno. Tako je. Još jedna od predstava, imala si priliku da radiš na predstavi Jagoša Markovića, koja je njegova poslednja predstava. Da. Šta ti ta predstava, eto, znači, i koliko ti je ta saradnja s njim bila dragocena? Pa, meni je najžalije i prvo što mi nedostaje Jagoš kao prijatelj i čovek mnogo. I baš smo se nekako brzo prepoznali te naše energije i verovatno ta posvećenost i ovaj ljubav prema pozorištu i poslu. I nekako sam sretala ja Jagoša i gledala naravno njegove predstave, ali nismo radili nikada ranije i onda kad god se sretnemo samo sam uvijek pomišljala i on mi je, ajde radit ćemo, voleo bih, pa da li u ateljeu, gde, kako, vidjet će on šta. I samo sam stvarno uvijek razmišljala, bože, kad budem ja s njim radila, kao šta li će to biti, jer ja nekako sam isto glumica koja često voli malo te ekstreme i neke jače uloge i postupke pozorišne, a znam da je on takav reditelj, takve su njegove predstave i presrećna sam bila kad sam čula da ćemo raditi zajedno u Jugoslovenskom dramskom pozorištu, to je tamo u pozorištu moja prva uloga. Prvi put da sam radila u JDP-u i baš sa Jagošem. I divno iskustvo, divan rad, težak rad. Jagoš je bio reditelj koji te dosta iscrpi zato što ti nemaš momenat gde ti malo markiraš ili malo ću sad da otprilike ovako, ali na premijeri će to biti bolje. Ne, on od prve probe želi da vidi kako će to biti u finalu, maksimum. I ono što ja nisam znala je to, da znam da je to rad, da je stalno odmah u prostoru si ideš, ajde izađi, pokaži šta ćeš, ako treba se plače, plači odmah do maksimuma i sve je na maksimum, ali sam nekako to kad mi se stvarno desilo od prve probe, rekao čoveče kako ćemo izdržati ovo još mjesec i po do kraja ovako svaki dan. Da, intenzivno, ali mi je predivno bilo, on je jedna duhovit, jedna osoba puna nekih životnih priča, pametan, obrazovan i baš sam mislila, jer smo nakon te uspešne premijere ostali divni prijatelji, bože koliko ćemo još predstava raditi on i ja zajedno i šta ćemo sve da pravimo. Tako da to je ono što mi je, kažem, pored toga što mi mnogo nedostaje da ga čujem i da podelim sa njim neke stvari koje mi se nove dešavaju u životu i predstave i sve je pratio i sve gledao. Znao je tako kad igramo Slavnu Florence da prođe jer je živeo blizu ateljeja, pa uđe malo da pogleda kraj predstave i onda nam se javi u bifeu pa sedimo i pričamo i mislim da je pozorište srpsko mnogo izgubilo.
i da se, da će se tek osetiti koliko fali da, takav reditelj. Mislim da nismo bili svesni koliko je veliki, toliko sad. Pa mislim sad i da jesmo, i da, da. Da ljudi jesu bili svesni koliko je veliki, ali to je dok za nečijeg života je to ovde u Srbiji teško priznati, nekog veličati, a da je on živ. I reći, Bože, imamo tako velikog tako živog reditelja, ali to su znali ljudi. To se zna kad je Jagoševa premijera, to je puno, to se čeka. I ovi koji su znali da govore da ne vole njegove predstave, da ne vole, da je ta, to je previše, to ne bi morali, su čekali njegove premijere i radovali se i zanimalo ih je da vide. Tako da mislim da su svi bili svesni koliko je veliki reditelj, samo što nisu umeli svi sa njim ili mogli ili ni on želeo sa svima i on je bio takav. Ali to je, da, opšte poznato da kad nekog nema, tek onda se odaje priznanje da je ovaj među još par tako velikih reditelja. A nadam se da neki novi ovaj, takvi tek dolaze. Da, sigurno. Htela sam da te pitam, zapravo sad da se prebacimo malo na film i da pričamo o filmu Toma. I sad moram da podelim s tobom, pričala sam sa puno ljudi, svi smo gledali film i ovaj, i svi jedva čekamo da izađe film o Silvani. U fazonu smo, Silvana mora da ima svoj film. Da. Kod tome dosta, eto kad pričam i sa nekim koleginicama i tu sa ljudima, dosta ljudi priča da im je smetala baš ta romantizacija njegovog života, da ipak kao kakav je bio prema ženama, koliko je bio alkoholičar i to, da je u filmu možda to nije dovoljno sirovo predstavljeno kako treba. Kako se tebi to čini? I sad tu je sad ona glavna priča kako da li odvajati lik od dela, delo od lika, i možemo sad da kažemo da li to radimo ili ja i dalje ne mogu da raščalim skroz i da kažem da sam jedna ili druga strana. Da, pa zato što to su zapravo dva pogleda na to kako želiš da, o čemu želiš da praviš film i na koji način. I ja mislim da je Dragan Bjelogrlić apsolutno toga bio svestan, da on nije neupućen u to ko je bio Toma i kakav je život vodio i da je razne priče čuo, da neke nije želeo s nama ni da podeli. Sećam se kad smo trebali da počnemo da snimamo, informisao se stvarno dosta o tome i razne neke epizode njegovog života i kako je živeo i šta je sve radio i znam da je za neke rekao neću to ni da vam pričam, ne želim da vam nekako rušim sliku ili uopšte da ovaj, da to znate, ali mislim da je, da bi to bio neki drugi film i da je moglo i tako da se pravi jedan crni film o jednom čoveku koji je bio mračan i autodestruktivan i da romantik, da takve pesme je pisao i tako ih pevao i takvu je sliku o sebi nekako, koga nije znao bolje, mogu je da kaže Bože kakav divan čovek, nežnog srca, emotivan. Ali bi to bio drugi film, a Dragan Bjelogrlić se ipak odlučio da napravi film o jednom umetniku i jednom vremenu koje smo hteli da bude svetlo, sa naravno momentima gde se vraća na Tomino detinjstvo i taj neki težak život i siromaštvo, ovaj, i odakle je došao i da je i pio i da je bio u dugovima, to sve postoji u filmu, ali mislim da meni je draže što smo napravili film koji kaže Bože, kako je divan film, jao kakvo vreme, jao kako nam nedostaje ovaj... I na pesmama je fokus dosta. I na pesmama je fokus i na tom odnosu i na ljudskosti, što uvek ovaj, Dragan kao reditelj nekako voli da istakne i ja to cenim. Odnosu doktora i njega, Silvane i Tome. Tako da mislim da to nije bilo iz neke kao greške ili ne, neko se nije time bavio. Ne, samo je to bila odluka. Nisi da mogao sve budete staviti. Da. I da bude tako jedna lepa priča o jednom velikom umetniku kog ljudi i publika je tada obožavala i dan danas tu njegovu muziku obožava. I neizbežno je u kafanama i na proslavama i kao ti imaš sada jednu takvu zvezdu i legendu. I ajde da napravimo onda film koji zaslužuje, pa sad da se
jer mislim da za umetnike nekako to mnogi, ovaj, razni umetnici imaju teške živote i teške su osobe, ličnosti, ali većina publike to ne zna, nego gleda ovaj, njihove slike, filmove, uloge, čita njihove knjige, sluša njihovu muziku, a oni bili crni kao ono, depresivni u nekom svom svetu, a ovde slušamo, gledamo i plačemo. I kao kakva duša od čoveka, duša čoveka ili od glumca ili kako god. A kakva ti je bila Silvana? Koliko si znala o njoj pre nego što si je igrala? I pa, koliko ti je, koliko si osetila taj neki njen unutrašnji da, svijet? Da, pa ja sam malo znala o njoj, ali to sam shvatila kada su me pozvali i rekli mi da ovaj, dođem na casting za ulogu. Ju, reku, Bože, kao Silvana. Pa ono, prvi kao znam ko je, ali sam odmah ono na Google i kao Silvana Armenulić da vidim sliku i kao da vidim kakva je tu veza. Sad bi mogla biti. Naravno, mislim, zašto bi ko ikada o tome pomišljao, a nije se pričalo o filmu i o tome da će se snimati. I onda sam onako videla i kao, dobro, ali čekaj sad, ja ne znam, znam par pesama, ne znam mnogo. Onda kad sam krenula prvo od tih pesama koje su sve njene pesme, shvatila sam da ih znam skoro sve, ali da negde nisam imala osvešćeno da su njene pesme. A onda taj njen život o kom sam isto tako malo znala, sem toga da je poginula mlada, to je tragedija velika, ali to je da je ona Tomu pronašla, da ga je uvela u taj svet muzike i onda sam počela, ovaj, kada sam ulogu i dobila, da kopam negde po tom njenom životu i ovaj, da tražim neke snimke, neke audio snimke, video snimke kojih ima stvarno malo, da mogu negde da je razumem, da je shvatim i da vidim ko je ona. I stvarno ima samo par nekih, jedan video, intervju ovaj, i neki audio i možda još par nekih malo nastupa, baš malo ovaj, materijala. I sećam se da sam to gledala, vrtela, onako se udubim i kao slušam je i gledam i one oči nju i desilo se tako nešto par dana pred snimanje, stvarno da sam osetila, znam ko je i razumem je, kao razumem kako se osjećala. S tim nekim pričama postoje na sreću ovaj neki dokumentarni emisije o njenom životu, šta su drugi o njoj pričali, kakva je bila. I onda to što su oni pričali i to što sam ja videla u tom jednom intervju i taj stav i kako je ona to pričala, a opet da je nije bila tako srećna, da je imala teške periode, da je bilo ovako onako, ali taj njen stav i mislim da je to kad sam spojila sam nekako svjesna i rekla znam kako se osjećala i mislim da ovaj, sam možda negde to mogla da prepoznam i da prenesem lakše nego možda neko drugi jer ja sam isto tako sklona da ne volim da sad idem i demonstriram, sad sam tužna, sad sam besna, sad sam i to je ono kad me često ljudi pitaju kako si uvek tako kao nasmejana i ti si super, ja sam kao kako, ne znam ni ja. Mislim, hoću da kažem, naravno da nisam i nije niko uvek ni raspoložen, ni srećan, ni da se super osjeća. Ja se divim ljudima koji ovaj su takvi koji mogu biti ovaj, uvek srećni i rasterećeni, da im je sve potaman, ali ja mislim da je to i vaspitanje i karakter i stav da negde ne želim sada da drugi znaju da li sam tužna, sem mojih bliskih naravno, najbližih prijatelja s kojima delim uvek ovaj, svašta, ali ovako negde za običan svet je uvek to neko kao poštovanje i kao osmeh koji je tu da pristojnost. E to sam onda valjda mogla da razumem i kod nje da je to bila neka poza i da je to posao i da je to tako uvek s nekim osmehom i uz dobrog reditelja, ovaj, jer je stvarno s Draganom Bjelogrlićem sjajno raditi, glumac je, a sjajan je reditelj i to kako nas je on vodio kroz to i sećam se kad je ono meni rekao na prvom castingu, valjda je i znao i šta želi iz mene da izvuče, a šta sam do tad radila i ja sam onako u prvi
ovaj, taj dubli scenu radila i on je sam rekao, dobro, samo nemoj ništa da se smeš, budi ozbiljna i onako pregovari tu. Rekao, dobro, razumem šta hoćeš i negde smo tu već. Mm. Prilike posle je snimanje i sve dalje išlo mnogo lakše. Da, meni je falilo još nje u filmu. Znaš, htela sam nekako bolje da ju upoznam. Da. Ali verujem da, da, ja kad sam isto tražila, posle googlala, ja sam znala kao ko je, ali ništa da. Nisam znala od njoj, pa a vrlo da, je malo stvari je... i uopšte ne možeš cijelu sliku nekako da formiraš, da. A sama ona jeste imala tu neku dozu tajanstvenosti i tog nekog pogleda koji je bio, čini mi se, nekako setan i vidiš da njen unutrašnji svet nije baš jest, tako kako je. Jest, da. Ali je ovaj baš Peković koji je pričao o tome, on je napisao prvu neku ruku teksta i mislim da smo u Banja Luci na konferenciji su pitali, ja mislim baš to kao, znaju koliko on voli Silvanu i kao kako da je nema više ili da je to ovaj, njenim životom se više bavio. To je film o Tomi i kažem, nije moglo sve ovaj da stane, a sećam se i da je rekao, a ja nisam hteo, mislim da Silvana zaslužuje kao poseban film. I onda je tu malo bilo ovaj, manje materijala, jer nisam hteo da eto tako ovaj, se ne, ili da se bavim kako treba tim likom i da napiše se scenario samo o njoj, a da ne bude nešto na, na pola. Sad kad pričamo o filmu, to sam pričala s mnogim glumicama i volila bih i s tobom da prođem. A to su sad te scene gde glumica treba da bude naga ili da ima seks ili ne znam nije šta. I onda sam našla i tvoju neku izjavu kad je trebalo snimaš scenu sa svojim profesorom, da ti je bilo baš čudno. I nešto sam tu istraživala i videla sam da je čak i kod nas pokrenuta ta kampanja neka za koordinatorima intimnosti ili kako se zove, da su to osobe koje bi bile zadužene da svima bude prijatno na tim scenama i da se izvedu nekako što bezbolnije i bezbednije. Da. Kako tebi to zvuči? Eto, zanima me iz ugla glumice, pošto eto, ne bavim se tim poslom i ne znam uopšte kako, da li je to nešto što je potrebno ili ne. Pa ja mislim da jeste i da je to super stvar. Zato što je itekako važno da ta neka osoba ili više osoba koliko god postoji na setu. Da mi nismo prepušteni reditelju i sami sebi kao glumci. Znate, nekada je kao radiš sa nekim kolegom kog jako dobro znaš, koji je možda tvoj drug s klase ili je, ne znam, tvoj blizak prijatelj, pa ti je možda u tom ili neprijatnije ili nije, ali je lakše sarađuješ. Kaže, slušaj, ti ovde ovako ovo pokrićemo da se ne vidi, a nekada se s nekim kolegom upoznaš taj dan na setu i posle dva sata ste vi u krevetu i imate scenu seksa ili se strasno ljubite i vatate i to je neka scena koja je važna u filmu. I onda se, mislim, često desi da se tu i ekipa postoji neka neprijatnost. Ne znam da li će glumica će se skinuti ili glumac, mada češće se to ovaj, skida glumica. I svi su nekako kao ne bi sad da učestvuju u tome, nego će se skloniti, se ali će biti, povlače se, ništa, reditelj malo sad ima verovatnu potrebu da to ovaj, banalizuje ili uprosti verovatno da bi glumcima bilo lakše. Ništa, pa dobro, vi tu, ti sedneš ili mi sad, ja ovo pričam kako pretpostavljam iz iskustva. Ja sam stvarno malo tih scena snimala. Nemam problem sa scenama seksa kada su na pravom mestu i kada su tu zato što treba da budu tu. Apsolutno mislim da je to okej. Okay. Ako se divno snimi... Da, pa ako im je mesto, ako vidim da je to, da ne govorim neke pogrešne reči, ali neko izdrandavanje rediteljsko ili pisa, da sad bi ja prolazila gola, bi stvarno uvek pitala zašto. Mislim, jer je važno zbog linije lika, jer je to žena koja voli da ide gola po kući, ići ću. Ako je to njena psihologija i da ona ceo dan je gola, bit ću ceo film gola, jer je taj lik takav, ali ću da ga pravdam i da igram. I vama neće biti neprijatno da gledate, jer je to luda žena koju dolaze komšije, ona je gola. Ako ću ja da šetam gola zato što to je tu sada, znači, a snimaš me intimno i ne znam šta, može i to, ali da je u senci, da izgleda prelepo, da je žensko telo, figura koja se da ne vidi ništa, senzibilitet. Znači sve može da se uradi, da izgleda dobro. Sad se vraćam na ovo da
govorim o tome kako pretpostavljam, par puta sam imala to sa mojim profesorom je bilo, ja sam bila mlada i to je bila scena samo gde ja krenem njega da poljubim, pa je meni više to bilo što je to Pele koji je moj profesor i toliko ga gledam ono kao autoritet i nekog poštovanja i sad ja nešto treba, ali je tu Pele G kao što je genio, ništa poljubiš i nica, ni, ne poljubimo se. I još par puta sam imala tako, eto, neke scene koje ništa nije bilo strašno za mene u tom trenutku, ali pričam o tome kako to obično ide. I onda tako i ajde sad kao snimamo. I sad je na kraju uvek sve na glumcima. Da li je taj glumac jedan pristojan kavaljer koji će polako da kaže ne brini se, ja stavim ovde, neće se videti ili iz ovog ćemo... On nekad može da ga boli uvo i da kaže wow, strava, kao super prilika, sad će moj ova glumica. Ne znam, nikoga ne targetiram ništa, ali ima raznih situacija. Zato je vrlo važno da tu bude neko treće, četvrto ili peto lice koje kaže ok, šta vam je važno, gospodine reditelju, da se tu snimi, šta želite ovom scenom. Dobro. Ko je ovde važniji, šta je, aha, ovde ovako, ovde. I onda je svima lakše, i tim kamermanima, ljudima iza scene, jer je to isto tako scena, kao kad imate tuču da snimate koreografiju, predstavili na filmu neku plesnu, dođe neko pa to iskoreografiše, izrežira, postavi kako treba, tako je i ovo, mislim. Kažem, onda je samim tim i glumcima lakše, jer nismo mi prepušteni da se ljubavišemo da kako nama pada na pamet, nego je i to je neka koreografija koju naravno prirodiš da izgleda lepo i da bude prirodno u okviru te scene ili zadatka. Ali ne da smo, tako da mislim da je to sjajna stvar i da je važna, a nekada je, nema veze, neki taj neko ko bi koreografisao nepotrebno i kažeš ne, ovde ide, nema šta, ovde ćemo mi prirodno da se ljubimo i da se mazimo, nema šta da nam radite, ali nema veze, neko oni budu tu. Tako da je to potpuno jedan drugi nivo gledanja na te stvari i mislim da je važno zato što je svima lakše. I reditelju, i glumcima, i ljudima iza kamere koji prisustvuju tome, a ja kažem, sigurna sam da uvek postoji jedna neprijatnost, a onda svi počnemo da se pravimo da nam je to kao... Kao da je sve okej. Ma da, kao aha, kao to sad snimamo, a dobro, sad ćemo. A u stvari ti kao čekaj, sad ću leći i sad odjednom... Šta mislim radimo? Se da, dešava, da, šta radimo. Da, pa mislim da, to je neka doza i profesionalnosti, znaš, pa da, i to naravno. Je scena kao i svaka druga i treba samo, nije kao i svaka druga zapravo, intimnije ali je može malo, biti, ali treba da mislim, se postati da. Profesionalno. Tako i ja je. Mislim da bi isto, znaš, i kroz istoriju kad gledam i čitala sam i o nekim mladim glumicama kojima su to bile neke prve uloge, pa su i odustale zbog karijera, zbog tih nekih stvari. Pa da, može tako da bude mislim trauma. Mislim da je jako važno da to bude neki siguran prostor i da svako zna negde svoju ulogu. Jest. E sad, rekla sam da ćemo pričati osim o tvojim ulogama i o nekim skorašnjim dešavanjima. Gde ti se desilo, eto, da dešava se u Srbiji da kad glumci nešto posebno su targetirani, čini mi se. Ne znam da li ja sad to zaključujem na osnovu medija i svega što vidim. Ali, pa zapravo što je on jedino... Vidljivi su zapravo. Imaju, pa vidljivi da. Su, ali od negde javnih ličnosti najviše i govore. Jeste. Da. Jeste, mnogo pa ja ređe pevači. Podcast, ja uglavnom zovem ono glumice pa, i da. Govore. Da. Pevači ili neki ljudi s javne scene koji se bave nekim drugim poslovima. Manje sad, da li je negde... To više prisutno da će da se plaše da će nešto da izgube neki posao, ali sad razmišljam, ne vidim zašto je to različito od nas. Mislim, ti kad se baviš bilo kojom umetnošću i kad si tu negde siguran u to što voliš da radiš i radiš najbolje što možeš, tebi stvarno niko ne može da oduzme pravo da kažeš šta misliš. Mislim... Da, mogu da zabrane, a vidimo da mogu i da se dešava, da kao ne, ne može da igra tu i tu i tu, ali to je, mislim, to treba izdržati, jer ja zarad svoje slobode i osjećaja da sam pred sobom slobodna i sigurna i rasterećena,
Ne, mislim, kažem, ako ne treba da radim, neću. Neću biti gladna, radit ću nešto drugo. Drugo mogu uvek napraviti predstavu, izaći i reći dovedite svoju decu, evo danas u tom i tom parku ja igram za vas. Mislim, kako kažem, ne može niko da ti pozorište, privatne produkcije, pozorište tamo gde su glumci. A isto tako i snimanje i... Pogotovo danas pričamo o ovom vremenu i mogućnosti tih mreža, interneta, možemo sve što želimo. Kao što vidimo i za neke serije koje su nisu puštane i to, mislim da su od najgledanijih serija, kao što je Deca zla, pa je došla do svoje publike i ljudi obožavaju i hvale i priča se o toj seriji već skoro mesec dana. A nešto kao nije moglo da ide. Pa može, mislim, ali to je umetnost i samo treba shvatiti da drugo ko će da govori ako ne mi. Jer ako mi ćutimo i ne smemo da kažemo i kako se osjećamo i šta nam se ne sviđa i društveno i politički kako god ono što je neka obraćanje i onoga što osjećaš i što misliš da je dobro ili nije dobro, ko onda da kaže? Mislim, javne ličnosti su negde pokretač, to je uvek tako bilo. Jeste. Jesi očekivala ti nakon što si podržala proteste da će tebi da bude maltene ugrožena bezbednost? Ne maltene, nego da. Pa ne znam, nisam. Ne znam. Mislim da nisam ni razmišljala u tom trenutku tako. Znala sam da to ide kao... Kad se izjasnite za nešto što je kao tabu ili neki ekstrem ili jesi ovo ili si ovo, pa ljudi sad misle ne znaju gde si, pa kao i onda kad ti kažeš jao kao ne, ti više to uvijek imaš te komentare, mislio sam da si ti, ali evo sad si podržao gej paradu ili sad si podržao proteste ili sad si rekao, mislim, naravno, okej, važi, ako si tu bio, a taj si čovek da ne pratiš nekoga ili ne voliš zato što je podržao nešto od toga i ne treba naravno, ali sam znala da to i toga se niti plašim i kažem neka u redu je, ali nisam očekivala da mislim da će tako kao neko da će da dođe do dece i do toga da su to neke poruke, da je toliki taj bes i ta neka ostrašćenost i ta želja da se potre to što je drugo mišljenje, da dotle ide kao gde su ti deca i povedi računa, to stvarno nisam očekivala. Si mi bila zgrožena, šokirana i uplašena od toga, aha, dokle to ide? Drugo uplašena, aha, šta se sad nama prepušta da mi radimo? Znači sad i mi treba nešto da se... obračunavamo ili da kad sretnem te ljude od kojih pretpostavljam da nešto dolazi ili ne dolazi, kako god neko te pusti, znači da ti šta se mi gledamo i kao napadamo po ulicama ili tako, da sam se uplašila tog sistema kom smo bezsistemski, bez jednog sigurnosti i zaštite, nego svak može šta god mu padne na pamet i kao to je okej. Mislim, kad govorim o ovoj drugoj strani, a ovo da uradiš ti nešto što misliš da je kontra tome, ili da podržiš proteste, ili da kažeš stop nasilju, ili da kažeš ne sviđa mi se mrakača medijska i svake vrste, to ne, onda si ono, u kuću, zatvori se, u zatvore i sve da nas pozove. Tako da mislim, Da, ti si tužbe neke pokrenula, s tim nešto procesuirano, nešto od toga ili ne? Ne. Nikad nisi dobila nikakav odgovor za to. Ali dokle to ide da stvarno te bude sramota i da onda o tome pričaš u smislu, izlaziš pa opet govoriš ništa se nije desilo, ljudi niko nikad nije zvao, znači ne znamo, mogu da nas prate, uhode i... da idu za nama, niko te ne štiti, jer to je kao... Pa dobro, kao pričao si, pa sad nek te muče, kao pa tako ti je, ali nemoj više da pričaš, pa te neće niko dirati. Mislim, to je poruka, jel da? Ali mene bude, ja bih pričala i kako da kažem gore, nego
dolaziš do toga, sramota te, pošto je toliko stvari nerešeno, toliko nekih nesreća koje su, kojima se ćuti, o kojima rampama i ne znam, rudarima i čemu god, i na kojim sve, da dođeš do toga, pa mislim, kao sad ispade da smo mi jedina tema, kao toliko je nezavršenih i ono, nerazrešenih misterija. Da, i kao, samo se nižu i jedna drugu pobeđuju u besmislu i bezobrazluku i svemu, i ništa se ne dešava. A da. Baš da, to što znaš, si rekla, to, da. I rampe i samo neka nova stvar samo se desi. Samo nove stvari, i onda si ti bio tu, i sad ako, ma mislim, toliko je ono sad tema o kojoj može dugo da se priča, ali mislim da više treba se pozabaviti tim narodom po Srbiji i njih ohrabriti, koji da, jesu u mraku i totalnom, bukvalnom mraku kad prolaziš kroz ta neka mesta, a i medijskom i onoga što se servira, mislim se njima treba baviti. Mi ovde sve znamo i sve nam je jasno, i mislim da manje pričati, a više raditi, delati. Ali ljudi koji imaju kao proglas ili ljudi koji su uzeli, bave se Srbijom i idu i s tim narodom razgovaraju i pokušavaju nešto da promene, tu veliki ono, respekt i svaka im čast, jer treba odvojiti vreme svog života pored svojih obaveza, poslova, primarnih profesija, porodica, i baviti se time. I to je velika želja, i stvarno mislim da ono, kao u ime svih nas koji isto osjećamo, ali nismo uzeli da se bavimo time, bravo, bravo ljudi. Jer mislim da je to važno. Da mislimo na tu Srbiju, na te gradove, na te ljude koji su isto ovaj narod. Koji živi i koji nas predstavlja i koji glasa i koji je deo nas. Nije samo Beograd, Dorćol, Vračar, Novi Beograd. Zato što misle jedno ili drugo, a da, oni nemaju zapravo opciju da misle, jer ne dolaze informacije do njih. Da. Da. I to je ono mislim da je on važna tema. Kako ti je bilo uopšte, pričala si u Insideru o toj mreži zapravo botova, koliko je to sve instruisano i koliko je to izdresirana armija koja napada planski. Kako ti je bilo s tim kad si se suočila u online svetu? Pa ne, meni je to uvek bilo smešno. I tužno, i kao što sam pričala u toj emisiji koja se bavila baš time, a i čuli smo tako neke sudbine, i stvarno verujem da su to neki ljudi baš iz te Srbije o kojoj ja pričam, koju treba, ej, alo, osvestiti, ne plašite se ničega, jer nećete vi sami, nego povedite još 20-oro, 30-oro, pa svi recite da nećete ništa. Bava nište, pa kažeš bravo, čoveče, neko je rekao, alo, stop, mislim, znaš, nisi... E sad, to su neki ti ljudi koji negde tako žive, i neko je njima rekao da moraju da sede i da pišu neke grozote. I ja ne mogu to da razumem, ali mi je i žao, zato što neko se plaši da izgubi posao, da mu deca izgube posao ako to ne uradi. Tako da to jeste armija, a ima tih slučajeva, ima ovih koji veruju to i agresivno te gaze jer misliš drugačije. Mi ne gazimo ove koji misle drugačije, mi samo mislimo drugačije, ali oni nas i maltretiraju i vređaju. Mada ovo što je onda u jednom trenutku se desilo nama, da, to mislim da to nije nikakva ono plaćena sirota osoba iz Srbije, to je neko ko je iskreno u tome iz nekih svojih pobuda i svojih koristi, mu je važno da se ništa ne menja, i onda svakoga ko misli drugačije će da uništi. Mislim, to je za kažnjavanje i zato mi nije jasno da se ne reaguje, jer to je tačno neko ko bi nas sve, izgleda, ne znam šta, pobio ili eto tako, uhodio i zastrašivao. A to je tako, mislim, kada se neko maltretira, valjda neko uzme, pa neki organi reaguju, ali ne. Da, i strašno je što se to
Kao da ne znamo koliko često to online nasilje samo se prelije u fizički prostor, znaš. A, da. A ovde se... Da. Niko to ne uzima za ozbiljno i da. Prepušten si sam sebi i da se nadaš da, da, da nekom neće da... Da, i da imaš sreć, da je sreća ako si ti kao tip koji kaže, ma znam da to neko sedi i piše. Mislim, što bi znala, otkud znam da nije neko ko će da me čeka negde i da me napadne i da me bilo i takvih situacija da su ono ljude... vređali, napadali fizički, mislim, znaš, što bi ti računao na to da, ma to samo neko piše. Mm. Hvala ti, Tamara, što si ponovo pričala o me. Verujem da ti nije ni sve jedno da govoriš i nije ni da. Prijatno sve kroz šta si prošla, ali ma koliko da tebi to deluje da nije hrabro i da ne, to je stvarno bilo hrabro jako da. Tebe i mislim da si pomogla baš tim nekim ljudima iz manjih sredina. Jer... Ha, nadam se stvarno, jer to je i zbog ljudi kojima se slične stvari dese i bole ih i diraju i plaše, a nailaze na neke pretnje i poruke, a i zbog ljudi da, koji se plaše da kažu. Ja sam doživeo to, to i to i to nije normalno. Jer kad nešto nije normalno i nije okej, moramo samo da počnemo da stvari koje nisu normalne menjamo i pocrtamo i da izađu kao na videlo, a ne da se ćuti o tome i da se stalno puštaju neke nenormalne stvari, a da se normalni, divni, dobri, plemeniti ljudi sakrivaju. Mislim, to je kao... Znači, neko bi rekao, pa tako, ma neće se ništa, pa nemoguće da ne može da se promeni to. To je kao osnov svega, mislim. Osnov svega. Da, mislim i važno je zbog toga pričati, jer da stvarno mislim da ne može, onda ništa, ćutiš i spašavaš živu glavu. Bukvalno, kako god bežiš negde daleko ili se kopaš rupe, sakrivaš se, izađeš da kupiš nešto i stvaraš svoj neki mali mikrosvet u kom živiš normalno i tu ti uđu, otvoriš vrata, uleti neko normalan i izađe do svoje kuće. Mislim, ćemo dotle da dođemo, da pretrčavamo do svojih kuća. Mi normalni viđamo se jer su zveri napolju, mislim. Ali mislim da nije normalno i nije prirodno i da je samo da ovi ljudi koji misle ispravno i osjećaju i imaju neke duše i neke talente svoje i neku lepu reč, da moraju oni da budu glasniji. Mislim, kako to da se toliko baš stidimo što smo normalni to i da smo toliko uplašeni. Mislim da smo se toliko uronili u taj neki narativ nasilja sveobuhvatnog i sve što se desilo u poslednjih godinu dana da onako ne uliva nadu i da dosta ljudi odustaje i ne vidi ovo kao neku borbu s vetrenjačama, ali mislim da zato baš treba pričamo o tome da nekim vrednostima stvarno pa možemo nam, da pobedimo. Treba nam onda više, ako je to okej. Okay. To je ono, nemirno dete, pa mu nije dovoljno da mu ponoviš 2 puta, nego 10 puta. Pa ajde da ponavljamo onda, da pričamo mnogo o tome. Znači, ajde da onda, kao što i ova druga strana koja priča tako nasilno i kako god, mnogo pričaju i stalno pričaju. I zato je ušlo u taj narativ i u način ponašanja i na ulice i u škole i institucije i gdje god. Hajde onda mi koji pričamo normalno i kulturno i emotivno i imamo neke prave vrednosti da budemo glasni i da budemo, da se ne stidimo. Jer u stvari kad si vaspitan normalno, onda ti je sramota da nešto toliko si... pod znacima navoda dosadan i da se ponavljaš. Jer to niko... Ajde onda da mi budemo dosadni, da se ponavljamo u ovome što je ispravno, pa možda se tako menja, da ne odustajemo. Mislim da je ovo super poruka za kraj. Da. Hvala ti puno, Hvala Tamara, tebi. Na ovom razgovoru i na borbi i na ovim poslednjim porukama koje si poslala na kraju. Mislim da su jako važne i ja isto nekako ne gubim nadu i nadam se da će sad to, ne volim tu konstrukciju prave vrednosti, ali danas u ovom današnjem trenutku stvarno možemo tako da ih nazovemo i da se borimo. Pa jesu, stvarno, da. Mislim da je važno. Da, osnovne i prave. Da, hvala ti puno. Hvala tebi.